vidimo šta je Iva dobila za novu godinu od kumova. Ja, šta je to? Kuca? To je kuca sveznavica. Češ da uzmeš da vidiš kucu? Da vidimo šta radi kuca. Ivo, si prošao? Kuca peva. Dođi da vidimo. Jeli Milice? Ajde da vidimo dalje. Možda nije treba... Ova mala kuca išla je na pijac. Ova mala kuca ostala je kod kuće. Ova mala kuca pojela je keks. Ova mala kuca pojela je kost. Napravi mi kolet, mali maleni. Samo dobro pazi. Ajde ti da ga uzmeš. Šta ovdje piše? Ovdje je uvo. Uvo. I mi kad si srećan negdje. Aha, kako kaže kuca? Ajde ovdje.